Dobar večer, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo govoriti o 16, o globalnoj kampanji 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. To će biti negde glavna tema zato što je kampanja i dalje u toku, a ja imam pravog sagovornika na tu temu, a to je gospođa Dragana Barišić, narodna poslanica Srpske napredne stranke. Dobar večer, dobrodošli. Dobro večer i hvala na poziv. Evo, pošto ste vi član ženske parlamentarne mreže, tako da kažem da ste prosto idealan sagovornik za ovu temu, globalna kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama i dalje je u toku od 25. novembra do 10. decembra, kada je i sve obeležava dan zaštite ljudskih prava, pa se to negde i nadovezuje jedno na drugo, a i svakako ima veze jedno sa drugim. Evo da kažemo malo kako se to obeležilo u Srbiji. Tako je, znači trenutno smo u ovoj kampanji 16 dana aktivizma koja je krenula, kao što ste rekli, 25. novembra, Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama, a traje do 10. decembra, Međunarodnim danom ljudskih prava. Inače, u okviru ove kampanje koja traje 16 dana obeležavamo još neke važne datume, a to su i Dan osoba s invaliditetom koji je obeležen 3. decembra, zatim borba protiv femicida, odnosno 6. decembra, međunarodni, odnosno svetski dan borbe protiv AIDS-a, 1. decembar, i tako da u okviru tih 16 dana zaista imamo puno aktivnosti kako u nekim našim lokalnim sredinama, tako i kroz neke naše skupštinske, da kažem, mreže. Ono što je jako bitno i što bih ja naglasila ovom prilikom jeste to da kada govorimo o borbi protiv nasilja nad ženama, ne smemo samo da se u ovih 16 dana setimo svih onih statističkih podataka i svega onoga što bi trebalo da radimo mi, ne samo ja kao narodna poslanica, već uopšte naše društvo, jeste to da se tokom cele godine govori o borbi protiv nasilja nad ženama, jer nijedna žena ne bi trebalo da trpi bilo koji vid nasilja. Nažalost, statističkih podataka se setimo samo u ovih 16 dana, zato ja i moje koleginice naglašavamo da o toj temi govorimo zaista na svakom mestu i uvek kad se ukaže prilika, jer je to problem koji postoji. Naravno, 16 dana svakako nije dovoljno, kao što ste i rekli, ali kako vi konkretno na terenu sada sprovodite ovu kampanju? Da li su to neka predavanja ili edukacija i po školama, što je jako bitno? Naravno da je tako. Evo, ja sam recimo konkretno, pošto dolazim iz Kruševca, iz Rasinskog okruga, imala nekoliko tribina u okrugu. I vrlo ste aktivni tamo već godinama. Evo, pa, nekih 4 godine sigurno aktivno radite na tom. Tako je, Kruševac je prepoznatljiv po tome. Ovo je moj drugi mandat i zaista od početka skupštinskog nekog mog delovanja sam se trudila da budem aktivna u ženskoj parlamentarnoj mreži, a pre toga, s obzirom na to da sam bila odbornica u Skupštini grada od 2012. godine i na čelu Saveta za rodnu ravnopravnost Skupštine grada Kruševca, trudila sam se da se brinem i da pre svega radim na osnaživanju naših žena, da smognu hrabrosti da o nasilju progovore, jer je to zaista veliki problem. Osnažiti žene da priznaju da nasilje postoji, jer smo nažalost još uvek patrijarhalno društvo i žene u nekom podređenom položaju, makoliko se mi trudile da budemo zastupljene i u skupštinskim, republičkom parlamentu i u lokalnim parlamentima, još uvek je naše društvo takvo da je žena ta koja treba da bude u kuhinji, koja treba da kuva, pegla, čisti, a da je muž glava porodice. Tako da ja uvek napomenem to da bismo zaista trebali da se borimo i da pokažemo da je žena takva da ukoliko je sposobna da iznedri jedan novi život, znači da bude majka, sposobna je da bude i aktivna i u društvenom i u političkom životu, i apel svim našim ženama da istraju u toj borbi i da nikako ne dozvole da budu na bilo koji način ponižene od strane muškaraca. Jer vidite i sami da su i muškarci na svim tim nekim vodećim funkcijama u izvršnoj vlasti zastupljeni više od onog procenta koji bi trebalo, a na nama je da se izborimo za ravnopravnost i da taj procenat bude zaista onako kako bi treba,
a s obzirom na to da ih, da nas više ima u populaciji, pa zašto da ne bude i više žena od muškaraca. A kada je reč o političkom angažovanju, evo konkretno u vašoj stranci, stranci koji pripada Srpskoj naprednoj stranci, ima zaista dosta žena. Pa ja uvijek volim da istaknem i to, da smo zaista... I na rukovodećim pozicijama, što je jako bitno reći. Jeste. Opet na neki način naša, moja stranka, znači Srpska napredna stranka, zaista vodi računa o ženama i nalaze se na dosta žena na rukovodećim mestima, ima nas i u parlamentu preko 30%, što je zaista za svaku pohvalu, ali kažem opet još uvijek nema u izvršnoj vlasti taj broj onoliko koliko bi trebalo da bude. Tako da je na nama da se izborimo i naravno borimo se, ali ne samo da se borimo bez nekog razloga, već eto i rezultati koji stoje iza nas pokazuju da smo opravdano tu i da zaista i predsjednik naše stranke ima pravo kad nam je ukazao poverenje da se nađemo na nekim mestima gdje jesmo. Kako vi komentarišete one česte izjave muškaraca, šta će žena u politici, žene ne znaju da se bave politikom, žene su loši vozači, ne znam, žene otprilike ništa ne znaju da rade osim da, da sede u kuhinji. Pa to su neke predrasude, kažem, stereotipi koji treba zaista da se iskorene, jer pokazali smo, znači, da smo na svim onim mestima gdje nam se ukaže prilika dobre, znači ne samo kao moja struka je medicina, znači kao lekari. Vi ste psihijatar po zanimanju, da kažemo gledaocima koji ne znaju, tako da možete jako dobro i da objasnite ovu temu upravo iz tog aspekta. To je, kažem, problem do onih muškaraca koji eto su nesigurni, pa se boje pametnih, uspešnih, mogu da kažem i lepih žena. Ali to je opet neki njihov problem, a nikako problem naš, a ukoliko im je problem, oni bi trebalo da se bave time, a mi da opet budemo na tim mestima gdje zaslužujemo. Evo, kad ste rekli da je jako bitna edukacija, koliko je realno da se u škole prosto uvede neki poseban predmet koji će se baviti time, da li je bilo razgovore i o tome, evo i vi ste majka dvoje dece, imate i ćerku i pretpostavljam da vi njoj već pričate. Što se tiče tih nekih rodno ravnopravnih tema, ćerka je upoznata i mogu da kažem da se zaista još, eto, sada ima 14 godina i već se bori za ta prava. Sin je mlađi, on ima 5 godina, još uvijek je, eto da kažem, mali, razmaženiji, ali eto... Ali svakako učiti mu naravno, kako da se ponaši prema. Kada se govori eto, između, i o toj rodnoj ravnopravnosti, a i o nasilju nad ženama, mislim da... mnogo toga zavisi od porodice. Čak i kada govorimo o nasilju, nasilnici... Prvo u porodici, da. Tako je. Nasilnici obično slede primjer onoga što su vidjeli u svojim porodicama. Tako da zaista treba raditi sa decom od malih nogu i od vrtića. Kako im savjetovati da se ništa ne rešava nasilno. Znači, jer znate sami da je prisutno, mnogo prisutno vršnjačko nasilje, tako da ne digitalno nasilje. Tako da ne jezivih slučajeva u školama. Apsolutno. Apel je, znači, svih nas, kako nas koji smo u politici, tako i uopšte, evo, sa stanovišta medicine, kažem kao lekar, psihijatar, savjetujem da zaista moramo da vodimo računa o tome da se naš narod edukuje stalnim tribinama, da se deca vaspitavaju, da moraju da postoje, da imaju ona njihova prava na koje se pozivaju, ali isto tako i da poštuju neka prava koja zahteva kako sredina, tako uopšte, znači mora da se zna neki red. Kada govorimo o vršnjačkom nasilju, uvijek je nekako bilo da muška deca ili da dečaci uvijek maltretiraju svoje vršnjake, ali evo sad imamo slučaj da devojčice maltretiraju svoje vršnjakinje. Eto, pa prosto samo da prokomentarišemo i to šta nam se tu dogodilo kao društvu da se prosto... Evo, pa nažalost i u Kruševcu smo nedavno imali jedan primjer gdje su devojčice maltretirale drugaricu i to je zaista jedan veliki problem. Mislim da roditelji pre svega trebaju da razgovaraju sa decom jer ne smemo da dozvolimo da deca odrastaju uz reality programe, uz televizije i kompjutere, a da nemamo vremena za razgovor sa njima. Deca jesu pametna, inteligentna, ali ne smemo da im dozvolimo da uče sa kompjutera. Sve im je danas dostupno, nažalost, jer ipak
ja pripadam nekoj generaciji kada nije sve bilo tako dostupno, znači bukvalno nismo mogli, nismo se imali kompjutere i nismo imali pristup internetu tek tako kao što je sada slučaj. Deca gledaju sve i svašta, televizijski programi nažalost su ipak bez nekih cenzura, sa puno nasilja. Ja sam jednom prilikom i u izjavi za jednu televiziju, mislim, karaktera republičkog, dala izjavu da zaista se veliki, velika pažnja pridaje tome da se opisuju, nažalost, stravična silovanja dece, recimo, do detalja, i mislim da to ne bi trebalo da bude slučaj. U redu izvestiti javnost šta se dešava, ali toliko ići do detalja šta se desilo, kako je dete zadobilo povrede, mislim da to na neki način... Su i snimali, čini mi se, mobilnim telefonom. Apsolutno. Osnažuje te psihopate da i malte ne... kontraefekat se postiže u odnosu na ono što možda određene televizije žele. Ja, ono što je meni ovako bio stvarno jedan podatak, da svaka druga žena u Srbiji trpi neki vid nasilja, evo ispravite me ako negde pogrešam, psihičko, fizičko ili ekonomsko, evo u posljednjih 10 godina ubijeno je više od 330 žena u porodičnom nasilju. Dakle, govorimo o porodičnom nasilju, od početka, znači ove godine do danas 24 žene. 26, mislim, 26, da je podatak. Znači najnoviji, moguće, da. Pa tako je, znači u posljednjih 10 godina preko 330 žena. To je zaista poražavajući podatak. I kao što sam na početku rekla, mislim da se tih statističkih podataka nažalost setimo samo u okviru ove kampanje, ali ono na čemu trebamo raditi, i mislim da je to stav svih nas, da u nekoj budućnosti ne smemo da govorimo o žrtvama porodičnog ili partnerskog nasilja, znači o broju ubijenih žena, već o tome koliko je upravo tih nasilnika i počinioca procesuirano, koliko je njih iza rešetaka, gde i trebaju da budu, jer jedan ženski život nije samo taj jedan ženski život, već su tu, znači, obično i deca koja trpe to što nemaju više majku, nemaju roditelja, tako da je tu više života, znači, da ne kažem ubijeno, ali jednostavno trpi posljedice. Tako da u budućnosti moramo svi da radimo na tome da se počinioci smeste tamo gde im je mesto, da se više mera preduzima, znači što hitnih mera ili bilo kakvih drugih, ali da svakako oni koji vrše i počinjavaju nasilje budu tamo gde im je mesto, a da bude što manje žrtava i da se o njima ne govori, jer mnogo je jedna žrtva, kamoli ovih 26 u 2017. Ali samo bih dodala da je u odnosu na prethodnu 2016. godinu manji broj. To 2016. sam htjela da vas pitam, da li on prosto ima tu tendenciju smanjenja iz godine u godinu? Pa od kad je izglasan novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici i stupio na snagu ove godine, znači 1. juna, broj žrtava je to manji, mada je i ovo poražavajuća statistika, ali svakako da su te mere i taj zakon donele neke, da kažem, izmene i poboljšale situaciju, mada, da kažem, jedna žena ubijena je mnogo. A kako se zaštititi od onih nasilnika koji su okarakterisani, dakle, kao nasilnici, ali su i na slobodi i dalje? I kad kažu, ne znam, on je već osuđivan za neka krivična dela, ali eto, on je i dalje na slobodi, on živi sa, recimo, potencijalnom žrtvom i kasnije ono što je jako počini bitno, nasilje. Ono što je jako bitno, znači, da žene zaista izađu iz tog ćutanja, jer treba osnažiti, još uvek postoje žene koje ćute, trpe nasilje i treba raditi na tome. Ono na čemu se zalažemo i kroz skupštinsku, da, žensku parlamentarnu mrežu. Šta ženska mreža može da uradi po tom pitanju? Eto, da pomogne, pa, trudimo se da se žena osnaže. Evo i pred nama je za nekoliko dana nova konvencija ženske parlamentarne mreže, gde okupimo žene iz čitave republike, iz lokalnih samouprava, odbornice, zatim ne samo, znači, žene koje su aktivne kroz odbore, već i žene koje su aktivne u strankama širom Srbije, i radimo na tome da se one edukuju, da u svojim lokalnim sredinama rade na osnaživanju žena, na jačanju rodne ravnopravnosti i na svim tim pravima koja su potrebna da bi bile. I Kruševac je tu primjer dobre prakse. Vi to jako dobro sprovodite tamo, pa evo da kažemo kako to sad na terenu izgleda. Jeste, u Kruševcu smo
tokom prethodne godine oformili žensku odborničku mrežu koja ima zadatke da sve ono što radimo mi kao poslanice u Republičkom parlamentu prenese na jedan lokalni nivo, tako da to sve dobro funkcioniše. Ono što je jako dobro, uskoro počinje i primjena SOS telefona na nivou Republike, tako da su i tokom izglasavanja ovog novog budžeta predviđena sredstva koja će biti usmerena tu. I ono što je pohvalno je to da Vlada Republike Srbije, na čelu sa predsjednikom Republike, zaista se trudi da donese najbolje zakone, a između ostalih već je donet jedan jako važan zakon i moram da naglasim, to je prvi put u Srbiji da je donet takav zakon, to je zakon o sprečavanju nasilja u porodici. I eto, već primjenom ovog da zakona... Da li ste zadovoljni? Da, primjenom, i šta je on doneo ovako novo? Ono što je jako bitno jeste to da je od primjene ovog zakona od juna ove godine preko 10.500, naravno, preko 10.500 hitnih mera je preduzeto. Što znači da ovaj zakon je doneo to da su iskoordinisane sve institucije, znači, tužilaštvo, policija, da domovi zdravlja, centri za socijalni rad, svi rade organizovano i to je uređeno zakonom, ne nekim propisima, što je jako bitno. Svi oni koji ne rade svoj posao onako kako treba, bivaju znači kažnjeni za nečinjenje onih mera koje bi trebalo da čine u slučaju prijave nasilja u porodici. Ono što je jako bitno, reaguje se i na anonimne prijave. Zatim nasilnik se iseljava iz kuće, što je jako bitno, jer dosta je žrtva bila prinuđena da traži možda neku sigurnu kuću, sada je nasilnik taj koji ide iz kuće i čak postoji period koji može da bude i do 60 dana prostora gde nasilnik može da bude i u pritvoru i gde se ženi daje mogućnost da može da donese odluku i da, da kažem, na neki način uredi svoj život. Ono što je jako bitno je i to da ukoliko žena ne želi da dalji postupak vrši protiv nasilnika, sve ove službe moraju da rade to po službenoj dužnosti. Ranije, znate kako žena odustane, da li je tu, ne znam, ubeđivanje od porodice ili već uspe da, kažem, da bude slaba na... Ili se zbog straha prosto egzistencije apsolutno vrati. Apsolutno, vrati se nasilniku. E, sada su službe tako uređene, znači ovim zakonom, da službe moraju da vrše proces do kraja, znači tako da nasilnik dobije ono što je zaslužio. Ali žene koje se plaše da ostanu same na kraju pa se vrate nasilniku zbog tih ekonomskih problema, kažem, egzistencijalnih, da li i vi vodite računa svi vi u tom lancu o tome da se one posle nekako zaposle, da se osnaže? Naravno, na tome se radi da se pruži prilika tim ženama, žrtvama porodičnog ili partnerskog nasilja, da mogu da se ekonomski osnaže. Jer jako je bitno, žena koja nema ekonomsku osnaženost ili nema jednostavno sredstava za samostalni život, šta da radi? Ona je prinuđena da trpi to nasilje i mora da se vrati. E, sada se radi na tome da se podstaknu preduzeća da upravo daju šansu takvim ženama kako bi se one ekonomski osnažile i mogle da nastave život samostalno. Ali sigurne kuće su i dalje mesta gde se one sigurno mogu zaštititi od potencijalnog ponovnog napada nasilnika, i da li je u planu otvaranje još nekih sigurnih kuća i da li je to prosto sad u vašoj nadležnosti ili kako to funkcioniše sistemski? Pa radi se na tome, znači, ali jednostavno, apsolutno tako, nemaju svi gradovi sigurne kuće, uglavnom su kapaciteti prepuni. Ja kažem, jer nažalost svaka druga žena, kao što ste rekli, žrtva nekog vida nasilja, jer nasilje nije samo fizičko, može da bude i psihičko i egzistencijalno, odnosno ekonomsko, tako da ono što je najbitnije bilo svih ovih godina da se žene osnaže, mada još uvek, da kažem, i na tome mora da se radi stalno, jer još uvek je svest naših žena takva da pre svega gledaju da trpe to nasilje, a ne da prijave i da traže ta svoja prava. Ono što je jako dobro, kad smo već pomenuli zakon o sprečavanju nasilja u porodici, je što predstavnici policije i pravosuđa prolaze obuku
za ovaj zakon. Dakle, oni će biti potpuno upoznati sa svim stavkama, neće doći do neke greške, jer je to vrlo osetljiva prosto tema. Tako je, pa zakon je donet još krajem prethodne godine, ali je stupio na snagu 1. juna 2017. upravo zbog obuke koju su trebali da prođu određeni kako policijski službenici, tako i službenici drugih institucija. I ministar Stefanović je i najavio još određeni broj policajaca koji će proći obuku upravo zbog ovih podataka da je nasilje prisutnije više nego od onoga što se ranije možda i zamišljalo. Tako da kažem da je od primjena ovog zakona zaista postignut napredak i same ove brojke statističke govore da ima efekta. E sada, spominje se nekad zašto ima novih ubistava. Pa svesni smo i toga da postoji dobar zakon o saobraćaju, ali opet se dešavaju, nažalost, nezgode. Tako da i kod ovog zakona, znači, opet, zakon jeste jako dobar, ali opet desi se, nažalost, i neki slučaj koji se tragično završi. Nažalost, dešava se u centrima za socijalni rad. Imali smo, eto, dva slučaja. Kako je to moguće sprečiti? Tu se uvek nešto tuže kao centar za socijalni rad, ali nisu ni oni prosto u mogućnosti da se od toga zaštite. Tako je, kažem, pa nažalost, i ja kao psihijatar ne možemo svi da tvrdimo i da kažemo šta je u nečijoj glavi. Nažalost, kažem, mnogo psihopata ima u društvu, tako da na nama je da sprečimo sve ono što se sprečiti može, ali desi se nekad i ne mogu da kažem da je to propust nekih institucija. Da, jer prosto sad postoji saradnja centara za socijalni rad, policije, sudstva, tako, sve te institucije su umrežene i rade svoj posao, zakon je zaista policija, dobar, da. Policija a, naravno. A pre, prosto sećamo se šta je bilo neke pre 2012. godine, kako su prebacivane, ne znam, loptice sa jedne na druge institucije, onda vi više ne znate u celom to haosu, nismo imali prosto ni dobar zakon i onda je bilo prosto i nasilje je bilo više, tako yes. Sada ga je prosto ja kažem, manje što nekad kad govorimo o ovoj temi obično pitaju da li je to nasilje sada zastupljenije. Pa mislim da nije zastupljenije. Prije bih se složila s time da je nekada bilo nasilje isto zastupljeno, ali žene nisu bile osnažene da priznaju i kažu da trpe to nasilje. Ali sada postoje i zakonske regulative. Apsolutno. Prosto i kaznena politika da, je tako. Drugačija. Evo da pomenemo još jedno, dakle, zakon predviđa da policija udalje tako nasilnika iz doma na 48 sati. Da, tako? A taj rok može, kako, da se, šta dalje? Može da se produži, znači, na zatvorsku kaznu 30 dana, tako da, kažem, ženi se daje prostor da može za to vrijeme da se organizuje, da kažem, da je to da sredi, da kažem, neke kockice u glavi i da vidi šta je činiti dalje, a naravno sve ove institucije, odnosno policija, tužilaštvo, sudovi, rade svoj posao i nasilnik ne može, a da ne prođe, da kažem, nekažnjeno. Evo, ne možemo da ne kažemo, vi ste prosto poslanica, napadi na žene u skupštini su sve češći, čak ste i vi bili u jednom trenutku napadnuti, ali tako? Tako, strane, pa to je nedavno baš bilo. Da, i se podigla ovako prilična prašina i svi su stali ovako u vašu zaštitu. Pa, na društvenim mrežama, ja sam koliko doživjela, sam mogla da primetim. Doživjela, znači, od kolega iz poslaničke grupe Dveri da kolega Ivan Kostić kaže ti si žena, ćuti, muškarci trebaju da pričaju. Mislim, to je zaista jedna diskriminacija žena i meni je jako čudno bilo to da niko od poslanica opozicije nije stao u zaštitu, jer znate i sami kada se desi nešto ili slučajno neka bilo kakva, da kažem, gaf ili bilo kakva neka opaska od poslanika vladajuće koalicije, to bude u svim medijima, to bude osuđeno i od novinara, dok u ovoj situaciji zaista retko ko je i preneo tu informaciju, mada se to jasno na snimku i čulo i videlo. Kolega je rekao, znači, ćutite vi šta imate, a već šta smo sve doživele od kolega iz opozicije, to je zaista za ove godine, 4 godine koliko sam u skupštini, međutim, niko nikada od nekih, da kažem, nezavisnih novinarskih udruženja nije to prokomentarisao. Kada neko, ne da Bože, iz Srpske napredne stranke bilo šta kaže, to se na sav glas kritikuje, traže se prava, ali kada isti ti opozicionari vređaju žene iz vladajuće koalicije,
to prođe neprimećeno. To jako boli, dešavalo se sve i svašta, kako od nekih bivših ministara, sada poslanika, Šutanovca, Đurišića, ja ne znam ko se od njih nije vređao žene u Skupštini, to je prošlo bukvalno neprimećeno. Opozicija se stalno žali da nema pravo glasa, evo ne da ima pravo glasa, nego prosto donose i kamenje ove na sednice, što je stvarno... Pa svega i svačega ima u ovom sazivu parlamenta, valjda zato što su te neke stranke koje su zaista nekom statističkom greškom se našle u parlamentu, sebi dale za pravo da rade sve i svašta, tako da... od cirkuskih performansa prošle godine, poslanika Dosta je bilo, mislim na sve je ličilo njihovo ponašanje, ali ne na ponašanje poslanika, narodnih poslanika koji bi trebali da budu primer kako se treba ponašati. Zaista mislim da to građani jako dobro vide i da građani na izborima upravo pokazuju šta misle o takvoj politici njihovoj i... to njihovo ponašanje, mislim da ih je skupo koštalo i na predsjedničkim izborima, jer su građani jasno rekli da su za politiku Aleksandra Vučića, koji je dobio podršku koja nije u nekoj bližoj istoriji bila, mislim da uopšte nikada se nije ni desilo u Srbiji da neko odnese pobedu sa preko 56%. A njima su jasno rekli da ih ne žele, ali očito njima ni to nije dovoljno. Pa tako vrlo često znaju u Skupštini da pričaju o nekim pobedama njihovim, navodno o budućim izborima beogradskim. Meni zaista nije jasno kako se ne sete tih izbornih rezultata i poruke građana da ih zaista ne žele. Ja sam i nedavno imala... Vi da pričate kažem, sa građanima stalno, apsolutno. Tako da mi je zadatak da primate građane, naravno. Pa šta kažu građani? Pa građani, ja kažem, vrlo često, odnosno, mi svi poslanici, uglavnom imamo poslaničke kancelarije, moja poslanička kancelarija je u Kruševcu i u razgovoru sa građanima građani jasno podržavaju politiku koji su dali poverenje. Dok određeni poslanici, pogotovo pokreta Dosta je bilo, mogu samo na Twitteru da pobeđuju. Jer znate kako, oni imaju neke svoje pratioce i vrlo često se desi da sami sebe bukvalno bodre, a podrška koju dobiju na izborima je manje maltene od 1%. I šta reći za kandidata koji je na nekim parlamentarnim izborima osvojio znači nešto manje od 5%, pa je to, da kažem, statističkom greškom uspeo da uđe u parlament, na predsjedničkim dobio manje od 1%. Tu pokazuje upravo ono što sam rekla, da građani su videli tu politiku i taj njihov cirkuski performans prošlogodišnji pre nove godine, kada je poslanik Saša Radulović ušao sa gitarom u sred skupštinske sale. To je zaista nešto što mislim da nije se desilo u parlamentu nikada, a građani su uspeli to na izborima predsjedničkim i da kazne, tako da, ali očito njima to nije dovoljno. Oni sada spominju neki beogradski izbor i nadaju dobro, se nečemu. Dobro, da, verovatno sve ovaj uvertira za beogradski izbor, da kažem gospodin da Boško Bradović je negde šampion ovaj, u napadima i vređanjima, pa da pomenemo i ovu situaciju na administrativnom odboru koja se dogodila, gde je on napao šefa poslaničke grupe. Tako je, ja sam grupe, bila... Martinovića. Ja sam, da, kao članica odbora za administrativno, budžetska i mandatno imunitetska pitanja, sedala sam upravo pored gospodina Martinovića. To je nešto što, ja sam prokomentarisala jednog momenta da nisam videla i u ordinaciji, jer obično kada pacijent dođe u ordinaciju, on bude u pratnji policije ako je agresivan. Ponašanje kolege Obradovića mislim da je premašilo sva očekivanja i mislila sam da tako nešto ne sme da se desi. On je, ja sam i sa zadovoljstvom prihvatila da dam izjavu policijskom službeniku, jer kao građanka Srbije pre svega, ne kao narodna poslanica, jer sam bila svedok tog događaja. To je bilo nešto strašno i mogu da priznam da je uznemirilo sve nas, ne samo poslanice, već i kolege poslanike, jer šta očekivati od čoveka koji bez imalo stida, bez uopšte razloga prilazi gospodinu Martinoviću, pokušava da isključi mikrofon, pokušava da čupa taj mikrofon, a onda uzima miš sa stola, jednom pokušava da ga gađa, kad nije uspio da ga povredi, on uzima taj isti miš i udara ga u predelu nosa. Apsolutno je to za svaku osudu i mislim da bi trebalo zaista tužilaštvo i nadležni organi da preuzmu mere kakve su potrebne,
i da se to sankcioniše, jer ničemu ne vodi. Nekoliko dana pre toga je isti taj kolega upao u kancelariju predsjednice Skupštine, gospođe Maje Gojković. Naneo je modrice po rukama, što je zaista ponašanje kako je nedopustivo u takvom domu kakav je dom Narodne skupštine. U toku je u Narodnoj skupštini, u toku rasprava o predlogu budžeta za 2018. godinu i hvala vam što ste našli vreme da dođete. Znam da je, znam da je gužva tamo. I kakva je sada trenutno situacija, atmosfera? Da li se očekuje opet neki incident ovakav? Pa znate kako, mi svako usvajanje dnevnog reda traje po desetak sati. Tu vidite da opozicija jednostavno nema argumente kako da izađe pred građane. Sada znate i sami da smo u nekoj, da kažem, kampanji, nešto ne još uvek, ali eto, ipak beogradski izbori su nešto što nam sledi u nekom narednom periodu. Martu, da. Pokušavaju, znači, na sve načine da nađu neki prostor, da omalovaže rad, da uopšte vlade Republike Srbije, da umanje sve ono što je urađeno u prethodnih nekoliko godina, ali, kažem, građani opet su ti koji daju konačan uvid u sve to i daju potvrdu svega onoga dobrog što je urađeno u prethodnih nekoliko godina, a znamo i sami da je mnogo toga urađeno. Ne samo da su doneti dobri reformski zakoni, spašena je država od bankrota. Bankrot je bio neminovan 2012. godine, kažem i na svu sreću da je pobedila politika gospodina Vučića i da smo eto uspeli da zaustavimo propadanje države, a nakon toga da donesemo dobre reformske zakone koji su zaista spasili državu bankrota koji bi se desio u najskorijoj budućnosti. I zato kao rezultat toga imamo sad povećanje plata za 10% u javnom sektoru i 5% u administraciji i penzionerima ide tako isto 5% i nije mi baš najjasnije zašto se opozicija buni kad kaže pa opozicija je tu da se, mislim, mi smo imali priliku, većinu tih stranaka koje su sada u parlamentu, imali smo priliku da vidimo kako rade do 2012. godine. Ostavili su ne loše stanje, nego stanje koje je bilo daleko iznad nekih najnižih lestvica, ne samo u zdravstvu, znači bukvalno u svim sferama života bilo je tako loše da je samo, da kažem, ono što nas je spasilo je to da su građani 2012. jasno rekli ne toj politici i dali priliku da gospodin Vučić sprovede ono što je sproveo. Imali smo sreću da se zaustavi to propadanje i evo da krenemo korak napred i mislim da smo zaista na jednom dobrom putu i kao što su građani na poslednjim predsjedničkim izborima dali podršku gospodinu Vučiću, ja se iskreno nadam da će se to desiti i na narednim izborima, bilo da budu to samo beogradski ili parlamentarni, mada naša opozicija očito ne zna šta želi. Čas žele parlamentarne, čas ne žele. Ako im se spomene da smo spremni na parlamentarni, njima ni to ne odgovara. Znači, oni su svesni toga da podršku naroda nemaju i da samo lažima mogu da eventualno unesu neku zabludu, ali građani su ti koji jednostavno su prepoznali šta je prava politika, koga žele, jednostavno te neke neki pokreti, da kažem, da li je to pokret Dosta je bilo, da li su to neke ogranci Demokratske stranke, više ne znam ni koliko ih je, ili su to neki možda Dveri ili već koji god, mogu samo da pobeđuju na društvenim mrežama gde se bore i trude, jer narod hoće rezultate, a rezultate ima i za sebe samo Srpska napredna stranka i iskreno nadam se da će na narednim izborima ta podrška biti daleko veća od onih 56% na poslednjim predsjedničkim izborima. A očekujete i beogradski izbori da će biti pretpostavljam rezultat tak? Ne samo širom Srbije, evo ja sam vrlo često zbog zasjedanja skupštinskih u Beogradu, koliko se toga uradilo u Beogradu, mislim ako građani to ne vide, mislim da nemamo šta da pričamo, jer dovoljno je da prođu gradom, da vide da je sve ono što je do 2012. Tavorilo, sada radi se na novim investicijama, na novim fabrikama širom Srbije. Ja mogu samo da kažem u mom Kruševcu koliko je toga urađeno, zaista koliko se širom Srbije uopšte, jer često idem i u druga mesta, ono što je bilo zapostavljeno do 2012. da kažem i uništeno lošim privatizacijama i lošom politikom dosmanlijske vlasti,
pokušavamo i uspevamo da vratimo pre svega na noge, a i da krenemo dalje. I više opštine i gradovi nisu prosto prezaduženi, ni Beograd više nije prezadužen, imamo situaciju u Novom Sadu koji takođe nije prezadužen, tako da je tu... Nažalost, te kažem, nasledili smo jako, jako lošu situaciju i trebalo je pre svega prvo oporaviti, zaustaviti to propadanje, a onda i krenuti napred, pa samo koliko autoputeva širom Srbije urađeno. Rekla sam, dolazim iz Kruševca, grad koji je 2012. zatekla Srpska napredna stranka i evo sada 2017. ne može da se prepozna. Bukvalno od svih zdanja, puteva, apsolutno svega, a ono što je za pohvalu jeste... Kruševac ponovo izgleda kao nekada. Naravno, pa mi smo nekada davno, 90-ih, bili na nekom četvrtom mestu u toj velikoj, da kažem, Jugoslaviji, a dospeli smo da 2012. budemo jedno devastirano područje upravo zbog te dosmanlijske vlasti koje je vladala. Ali evo, na svu sreću, pre svega i na sreću Kruševljana, imali smo i čelne ljude kako u vladi Republike Srbije, tako i u vrhu Srpske napredne stranke, koji su mnogo doprineli da Kruševac bude ponovo onakav i da zablista onim sjajem. I moram da spomenem da je to gospodin Bratislav Gašić zaista... Da, kada je bio gradonačelnik, sve što je obećano zapravo i sve te fabrike koje su obećane će biti otvorene su zaista jesu. I evo danas i u toku skupštinskog zasedanja spominju neki opozicioni poslanici i fabriku 14. oktobar. Sve ono što smo obećali građanima, to smo i ostvarili. Tako da iza Srpske napredne stranke stoje rezultati, a njih upravo to boli. I mi smo u Kruševcu imali pred poslednje lokalne izbore jednu brošuru, odnosno jedan bilten gde smo objedinili sve ono što smo uradili. U stvari nismo mogli ni da objavimo sve ono što je urađeno za Kruševac. To je zaista jedna knjiga na nekih stotinak stranica gde se vidi jasno kakav je Kruševac bio 2012. a kakav je sada. Ja moram i za kraj da vas pitam, vi ste odbor za zdravstvo, mi smo se samo dotakli na kratko teme zdravstva u Srbiji i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je najavio 2017. godinu kao godinu ulaganja u zdravstvo, tako je i bilo, imamo i otvorene kliničke centre i rekonstruisane i klinički centar u Nišu koji stvarno impozantno izgleda, pa evo samo da jednu retrospektivu napravimo pošto je kraj godine. Evo, sa vašeg aspekta, pošto ste vi u odboru za zdravstvo, postavljam da ste zadovoljni. Radi se puno. Jako je bilo, kao i sve ostalo, zdravstvo je bilo na jednom zaista lošem, na jednoj lošoj lestvici. Tako da se mnogo toga uradilo. Morali smo da donesemo jako bitne zakone, jer prethodne vlasti nisu brinule o tome da ćemo ostati bez specijalista određenih specijalnosti, pa smo sve te neke zakone morali po hitnim postupcima da donosimo. I evo, uspeli smo da zaustavimo to propadanje i da radimo na tome. Ono što godinama nije urađeno jeste to da nijedan klinički centar nije dobio potrebne kako aparate, tako savremene uređaje, zatim nije rađeno ni na obnavljanju tog kadra specijalističkog. Sve smo to morali po hitnom postupku da donosimo. Toalete nisu imali pristojne. Apsolutno. Ja samo znam koliko je u Kruševačkoj bolnici došlo donacija, koliko je urađeno. Do 2000. godine, recimo, što je urađeno i što je izgrađeno, nisu se setili do 2000, znači tih 12 godina vlasti, da okreće samo te prostorije koje su nekada urađene. Onda šta da vam pričam? To nije bilo teško, zaista. Nije bilo, ali jednostavno nisu imali verovatno ni volju, bilo im je bitno nešto drugo, tako da uradilo se mnogo toga i upravo sve to što je urađeno, kako što opet još jednom ponavljam, građani znaju to da cene i na svakim izborima daju još bolju politiku jer videli su da Srpska napredna stranka zaista nema alternativu. Evo da pomenemo samo i dan osoba s invaliditetom, 3. decembar, šta je tu u planu? Videli smo da je i predsjednik Srbije napravio prijem za predsjednike i za osobe sa invaliditetom u predsjedništvu i oni su ovako bili jako zadovoljni. Pa to je upravo ono što sam htjela da naglasim. Da, znači da im je položaj bolji, definitivno. Apsolutno. Predsjednik Republike vodi brigu o svim građanima Srbije. Za njega ne postoje bilo kakve da kažem, podele. Jednostavno, zaista je mnogo toga uloženo i kroz zakone koji se donose i kroz zakone koji su doneti u prethodnih nekoliko godina. Radi se na svim poljima. Tako da naši građani pre svega
mogu da budu zaista zadovoljni i ponosni na, kako na vladu Republike Srbije, tako i na sve ono što vlada čini za njih. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Sad ću da vas pustim da odete u Skupštinu jer znam da vas čekaju i da je toku rasprava. Tako što smo rekli, predlog zakona, odnosno predlogu budžeta za 2018. godinu, i želim vam puno uspeha u svemu što radite i kroz Žensku parlamentarnu mrežu. Hvala i vama, i poruka našim damama da nikako ne posustaju u borbi za ženska prava, jer ženska prava su i ljudska prava i imamo pravo da budemo aktivne na svim poljima. Hvala še. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.